izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. I večeras ćete biti u sjajnom raspoloženju. Idi, neću da te lažem, ne volim te više. Znam da je tvoje lako lepa i ti to isto znaš. Pa ja ne da mislim, ja znam da sam pokidala. Pa, ako hoćeš moj lični stav. Sada ti pokažem ljubav, ti bi se naglasajao. Eto da, meni se desio taj jedan kiks. Da, mene rastužio, to sam rekla da je pesma genocidna. Jesi li u vezi ili slobodna? Slobodna. Nikada nisam bila sa muzičarem u vezi. Ne. Pa šta je vojaš? A jao, da, ja sam. Zejna je najbolja, Zejna je najbolja. Vi ste napravile da i u domu Ražnatovića podelite porodicu. Može.